Tako da meni porazi lepše stoje nego uspesi. Uspeh sam po sebi, gledano ovako s polja, kako ja gledam na stvari. Poraz je pun bahatosti, pun galame, puno treske nekakve, čestitanja. Vi vidite to, recimo, kada se posle nekih izbora, kako izgleda štab tog pobedničkog tog klana. Pa to su nasme. Svi su nasme kada su lično dobili nešto. Šampanjac. Šampanjac. Tu se otvaraju, tu se umiljava predsednik koji se očekuju neka nova mesta i tako dalje. To je sve u suštini svoje nedostojno. Oni slave jer su nešto osvojili. Oni meni ne javljaju da su sad spremni za jedan veliki posao. Oni meni javljaju, kada ih gledam ja na televiziji, meni javljaju se, sad ćemo da vam pokažemo kako se to radi. Možda se raduju na ovom poslu. Ne verujem u to. Ali uglavnom je to ta vrsta raspoloženja. Ali poraz, ne govorim o njima, nego govorim i o sebi lično. Poraz podrazumeva da se život čitav unazad. Da vidim gde sam pogrešio, nukleus. Nukleus tog poraza koji sam doživao sada. Jer ovo što sam ja ovde je greh jedne druge situacije tamo, pre, koja se desila. A ovo što sada govorim, obećava moju budućnost. Svaka moja pogrešno izgovorena reč u ovom intervju na vašoj televiziji meni obećava jednu vrstu budućnosti. Da li bogatstvo, da li ovako, ja ne znam, ali mi sigurno obećava čistu savest. To mi obeća. To je onaj miran san sa pitanja broj 1. To mi obećava i to mi je kao nagrada sasvim dovoljno. Meni. Ali se mene žive i neki drugi ljudi, kojim je to potpuno ništavno. To je potpuno besmislena nagrada i besmisleno da uzmeš tako malu stvar sa one druge stvari, da kažem nešto za vladajuću stranku i da postanem ko zna šta sad u ovom trenutku. I zbog toga mislim da je sam poraz u sebi sadrži više analitike i više obećava da ćeš biti bolji jednog dana kada budeš pobedio nego što si bio ako bi stalno dobijao. To bude malo dosadno. A i u krajnjoj liniji, ne znam kako to ne shvataju ljudi koji su na vlasti, kako im nije dosadno da stalno budu u pravu?